jeste to moralna obaveza i jeste to nešto što svako treba da uradi, ali ipak ne uradi svako i onda te osobe treba izdvojiti na neki način. Ovaj dan davalaca krvi se sad kao svetski dan proslavlja već sedmi put, uvijek je na drugim mestima i moto ove godine je nova krv je potrebna svetu. Želi se da se apeluje na mlade ljude, u tom smislu nova krv, da se apeluje na mlade ljude da daju krv, ako mogu, a ako ne mogu, da budu promoteri te ideje.